Zamisli, Boni, šta se desilo kad sam se vraćala iz škole. Pa, ne znam šta bi moglo da se desi. Drugarice su bile sebične. Tvoje drugarice? Da, moje drugarice. Ha, nemoguće, pa one su baš tako dobre devojčice. Ema nisu, baš nisu dobre. Ajde, Joj. smiri se i ajde sve mi lepo objasni. Dobro? Evo, Dobro, slušaj. sad ću da ti objasnim. Ajde. Kada mi mama dađe parac, ja Dobro. uvek kupim čokoladice i podelim ih sa svojim najboljim drugaricama. Pa to je lepo od tebe. Da, lepo od mene, Da. ali nije lepo od njih. Ma, šta ti tu smeta? Smeta mi to što moje drugarice nisu htjele da sa mnom dele semenke. Oho. Čekaj. Kako misliš nisu htele? Eto tako, ja sam im prišla Dobro. i zatražila da mi daju malo semenki, Dobro. a one su rekle da ne žele da mi daju semenke, eto tako. A zašto? Ne znam. Kažu da su semenke njihove i da neće da ih dele sa mnom. Znaš, baš sam se iznenadila. I razočarala ako dobro vidim. Pa razočarala sam se jer sam mislila da drugari sve treba da dele. Pa nije lepo biti sebičan. Potpuno si u pravu. Da. No nije lepo biti sebičan. Nikako. A znaš šta? Šta? Ti nastavi da budeš dobra drugarica i nesebična. Da. A tvoje drugarice će sigurno pre ili kasnije to shvatiti. Pa, nadam se da će shvatiti. Nemoj da se nerviraš. Hajde da podelimo ti i ja onu čokoladu koju nam je mama kupila. Boni, pa ti si najbolji brat na svetu i uvek znaš kako da me utešiš. Da, naravno. Zato sam ja tvoj stariji brat. Pa da. Ajde, idemo da delimo čokoladu. Ajde, Idemo da delimo.